Ja sam Dragiša Jovanović. Ekipa koja ide sa mnom na sajmu je Red Hot. Inače, ja sam i vlasnik internet stranice peglana.com, na kojoj možete naći sve o peglanoj, recepturu, pripremu, arhivu sa sajmova i sve što je vezano za peglanu. Mnogo toga je ispričano o ovom proizvodu, ne znam šta bih mogao da dodam novo. Ja jedino da kažem neki moj tretman što se tog proizvoda tiče, a to je da peglanu tretiram kao tartar biftek upakovan u crevu i osušen. Znači, najkvalitetnije meso koje se osuši i ide na konzumaciju. Što se tiče moje privrženosti prema tom proizvodu, prvi put sam iskazao time što sam želao da nešto uradim za promociju tog proizvoda, tako da smo 2012. uradili internet stranicu peglana.com sa mojim prijateljima, grafičkim dizajnerom Colić Ivanom i profesorom informatike Aleksandrom Spasićem, tako da je ta internet stranica nešto tokom cele godine služi za promociju ovog proizvoda, a i tu možete uraditi neku poručbinu od pre par godina, pošto se to vremenom nametnulo. Nakon toga, 2017. u cilju dalje promocije ovog proizvoda, bez obzira što mi imamo sajmove, ali na sajmovima se priča od sajma do sajma, tih mesec, dva, ja sam ovaj naš proizvod kandidovao za nagradu najbolje iz Srbije, tako da smo ovo prestižno priznanje dobili 2018. godine, pošto se proizvod daje za, nagrada daje za 2017. Tako da, eto, Pirotska peglana kobasica je dobila i ovo prestižno priznanje u Srbiji. Ne znam šta bi dalje mogao da dodam, ali je suština da kod mene, znači, uvek imate vrhunski kvalitet proizvoda koji je uvek stalan, znači, kao i pre par godina, kao i sada, kao i u budućnosti. Znači, ovde ćete dobiti vrhunsku peglanu kobasicu, znači, bez obzira da li je poručena sada ili u budućnosti, znači, uvek imate isti kvalitet i najbolji.